Dobar dan, dobar dan, dobar dan, lepo sikao sam. Ljudi, zdravo živo, s dobrom. Ljudi, kakav bi ja to bio čovek ako ne bi nešto snimio Dragane Mirković? A bio bi baš nula. Ljudi, evo da vidite neke melodije lepe kako se svidraju od Dragane. Pa posle vi sami vežbajte i uživajte. Jer su mnogo lepe. Krećemo odmah. Jeleni ko što ljube. S njom ćemo počnemo. Ja već malo zaznim. Pa idem. I tako da njim. Sad ide jedna žestoka sama. Moram prvo ovaj deo, mogu mi sviđa. Mnogo dobro. Ide ja posle tebe, kako više? Ne. Ovako ide. Dođi i reci da me voliš. Brate, kakva rečenica. Mnogo dobro. I onda zadnji deo ide nešto ovako. Tako nešto, pronađite sami, dosta sam. Kad bi znao kako čeznem. Ide ovako. Slabo, slabo. I to ti je to. I onda ponovno ide što je, to ti je to. Ne znam tekst kako ide lepo. Pa sam svirao kako sam ga zapamtio. Ali uglavnom sad znaš koje dirke. Ja mislim da sam ovo mnogo brzo odsvirao.
Sad ću sporije da bi vam pokazao koje dirke. Znači ide te dve. Sad znaš. Plači zemljo. Moram polako da vidite. To vam je to. Ovaj deo pesme nisam siguran da ovako ide. Ako nije ovako, pronaćete original pesmu, pa ja sam tražio na YouTube-u, ali nema je nešto. Ima nešto što su drugi svirali. Pa možda tu nije tačno, nemam pojma. Ja volim da bude tačno. A evo, možda je ovako tačno, nemam pojma. Ako nije tačno, pronađite sami. Znači, da ste videli. 100 ću čuda učiniti, sve zbog tebe, srećo znaj. Viš kako lepo, bre. Ide ovako. Nešto ide ovaj deo. I to ti je to. Čekaj, ima još jedan mnogo sladak deo, mnogo mi se sviđa. Mnogo dobro, mnogo lako, da svirni, ali lepo. Cvete moj. I tako dalje. I evo sad simpatija. Ide ovako. Uglavnom tako ide. Jedna melodija koja mi se stvarno mnogo sviđa, još si meni drag. Ajde, ovo ću posle. Moram stalno da seckam video, jer ne znam tekst baš najbolje na pamet. Ne znaš tek na pamet, Dragan Mirković? Pa ti si lud. Pa brate, ne mogu ja milion pesma da pamtim. Dragan, izvini. Šta da radim?
I to ti je to. Ej, čekaj bre, imaš jedna, ima. Au. I tako dalje. To jest, nema dalje, ba to ti je to. E pa ljudi, eto vam malo neke pesmice, to jest neke melodije od Dragane, pa možete da vežbate kući sami polako, da učite i da svirkate i da uživate. A sad ćemo jedan vic, ljudi moji. Danas sam pročitao mnogo dobar, pričao sam Čaletu, on se smeje, baš je super. Kaže, brate, ovako, imao Crnogorac saobraćajnu nesreću i njegov brat zove hitnu pomoć. I dolazi hitna pomoć i kaže hitno ovako, kaže, fraktura, lobanje, izliv krvi, slomio vrat, polomljeno rebro i tako dalje, nabraja on puno. A kaže ovaj Crnogorac, ne mogu ti ja to pamti, čoče. No ja ću reći kuć majci da umro. Mnogo dobro. Ljudi, mnogo vas volim, pa se vidimo. Ajde, čao.